Zdravo. Dok ne, ne dođi, idemo. Tiše, tiše. Tiho! Matora i Aleks. Ili ti Aleks i Matora. Pitanje broj 1. Koliko partnera je do sad imao vaš par? Koliko je imala? Ajde, pa polako, počnite. Imamo vremena. Koliko partnera je imao? Znači, napišete, onaj, napišeš i svoje, znači, da možemo uporediti i vašeg partnera. Okay. Koliko partnera je imao? Misliš seksualno ili veze? Ne, nego, evo, onaj, pa, brate, te brojim više muškarci i žene, ne znam ni šta pa sam, napiši. 50 kroz 93, pa ćemo pogledati ko je muško, ko je žensko. Ako veze, onda... Čije su ovo gaće ovdje? Pa šta, Bož. Brate, pišem, glupo mi da pišem koliko Bože. Sam imala. Ajde, bo koliko si podarala, piši. Gdje jebote to da piši. Pišem sad? Ja, mnogo jebote. Ne znaš? Ja, šta znam? Tiho, piši za partnera, a piši za sve, pa da ja možemo porediti. Evo. Jesi upisala? Čekaj sam. Ja? Ovo valja upisati. Dva dana kasnije. Evo, Aleks. Đula Zulejka. Jesi upisala? Ramp, pam, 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 pam. Sada mi jebe malo. Ajde, tako si mi rekao. Nisi mi rekao veze, ozbiljne. Ne, kre ovo. Ne znam, stvarno. Ne, šta misliš ti? Uplas. Šta misliš, koliko je imala matora? Napisala sam preko 60. Pa. Preko 60, a ti koliko si rekla? Preko 50. Preko 50. Ali jesam, može jedan aplauz, kako se s ovo, bravo. Dobro, koliko je imala? Aleks, pa preko 30. Ti si ja sam napisala 15 koje sam imala duže, ono, koje su više od mjesec dana. I što mi se stide, ja ispade kurve, četina! Ne, napisala sam ono koje, bar sam mjesec dana bila sa njim. Normalno. Znači, Aleks ima 100 godina, 15 veza dužih po 4 godine. Ne, ja ispade kurve, četina! Ne, nego sam napisala one koje sam bila bar mjesec dana. A po mjesec dana ozbiljna veza? Pa duže je mjesec dana. To što si ti, momak, zarade. Ajde, dobro, ajde sad. To što, odlično. Dobro, to sam. Može jedan aplauz za prvo pitanje koje se vrlo slaži. Aleks, koja je maturina najomiljenija životinja? Bildo. Najomiljenija životinja kod maturine je... Evo, razmišljam se. Ne znam ona to, nisam joj rekla. Ah, možda si joj rekla u magnovenju. Nije. Da pišem ja. Pišeš da možemo da poredim. Sam sekund. Ajmo. Koja je njena omiljena životinja? Al pra, ne vješta, vještačku znamo. U jedno i drugo volim podjednako i volila bi da ih imam. Ermina će mi kupi. Jesi? Ne znam stvarno. Od prilike, šta misliš koju ona životinju preferira? Aj, pričali smo šta bi volile da kupimo kad bi bilo veze. Kako se odmah sjeti? Šta, vo? Šta pas. Piše? Pas! Pas! Da. Šta si ti napisala? Pas i macu bi volila da imam. I macu? Da. Eto, meni je svoj. A? Lemur. Lenjivac. Idemo dalje. Dobro, podalo ste pogodili, bravo. Koja osoba u životu vašeg partnera joj najviše znači? Ti sad upišeš svoje, da boli ti svoje isto, pa koja osoba, znači mora svoje da vidimo jel to, jel se podudara. I od nje, znači, razumijete? Jedna. A? Jedna osoba. Pa jedna, jebi ga, najviše ti znači jedna, ne može šest, najviše znači. Ali u ljubavnom odnosu ne znam, pa pretpostavljam, ne mora u ljubav, eto, koja ti osoba najviše znači. Ako se znate, trebali biste ono, kontakt, sve, a? Jesmo napisali? Ja jesam. Koja njoj osoba najviše znači? Aleks, njene sestrice, najviše Nastija. A dobro, da. Jesi upisala to? Napisala mama i rekao jednu, ali naravno da su sestra mi najviše. Rekao si jednu osobu. Dobro, pa ajde. Dobro. A njena? Dunja. Dunja. Ali nisam to napisala. Ljubite, tetka. Ništa, Sanja. Kako je Sanja? Šta je napisala ona za mene? Dunja. Aha.
Dunjeranke, Dunjeranke, Kruške, koji auto vozi vaš partner? Znači upišeš i svoj i od ovoga par. Au ne, vozila je nešto, prodala je kola, pričala mi je, a vozila je... Jove kralj, jednu pesmu kad imaš pauzu. Nisam sigurna, nisam sigurna. Nije, nije. Ja vidim da nisam sigurna. Ko je njeno? Ne vozi se kola. Ja ne vozim, da. Nema, taksijem se vozi. Da. Dobro, a njeno? Aleks je prodala kola, trenutno nema, a nisam sigurna, pričala mi da li je bio Audi neki. Jeste, pa da. Jeste. To je bio zadnji. Dobro. U kom gradu je rođen vaš par? Nije. Baš sam rođena na Osnovu. Aleks je... znači, oni upišeš, su došli... svoje, upišeš svoje i od partnera. Oni su došli u Banja Luku, a pre toga su... Ne znaš to, sigurno. A tamo gde ste pre živeli? Ne. Pa ne tiho, znam, tiho. Ne znam, mensure, smiri se. Znam da su mensure. Došli u Banja Luku kad je imala 4-5 godine. 3 godine, da. To znam. A pre toga možda u Sarajevu. Blizu si. Dobro, gdje je živjela? Gdje je rođena? Gdje je rođena? Napisala sam u Sarajevo, nisam sigurna. Znam nije, da u Zenci sam rođena. Eto. Zence, na stanici Zenci Irlem, a ono? Beograd. Jeste, Beograd Zvezdara. Rođena u Beogradu? Stvarno. Dobro. Čaletovi, svi Beograđani. Tako je. Koje je za nju ovo učešće u realitiju? O, pa to ne zna ni ona. Pa ja rekla sam ti 100 puta, svi znaju. A... ja sam zapamtio. Ko je? Osmo. Osmo? Jes. Meni osmo, Aleks drugo. Da. Bravo. Sandra, koje je maturino omiljeno jelo? Kokoš. Pa sad ne znam, znam da... Matora, koje je Sandrina... maturno omiljeno jelo, Sandra, koje je maturno omiljeno? Napisala sam mjesto Nutella. Jeste, meso, meso sve, biftek najviše. Ali samo meso ždara. Meso, meso. Dobro, Matora, koja je Sandrina najveća životna ljubav? Uf, znam to. Pored Banja Luka. Da, između ostalog. Sad ću ti reći. Evo, neću da kažem ime. Pa, pa, ajde. Vezu je imalo od 8 godina dugu. Stariji od nje bio dosta. Kako se, kaži šta? Da. Neću kako kažem ime, moram reći. Što ne, ne moram, šta bi da neću, neću kažem ime zato što... Eto, pa znam, veza od 8 godina. Nije rekao kako se zove osoba. Bio je stariji od nje 20 godina i znam sve o toj vezi. Matora, koja je Sandrina najveća životna ljubav, veza od 8 godina. Pa šta dobro, bi ime da... da ne mogu da kažem koji... A kako, stariji od nje? 20 godina stariji od nje. Pa kako, koliko sad imaš? Sad imam da. 30. Krenu, ima, sad 17 sam. I on je bio... znači, posle dečka s kojim je bila, koji je bio prvi dečko, to je bila, da kažem, ovaj... Drugi, ljub... da, dobro. Da, da. Znam sve o toj vezi. Jer moguće da je bio neko drugi u životu. To je, vidiš da je moguće. Jebo, maj, je li to moguće? Znači, frere, ova veza od 8 godina je drugi, drugi. Uvijek je drugi. Uvijek si drugi. A, evi. A, šta najviše od garderobe voli da nosi vaš par? Šta je bolo? Šta najviše voli da nosi vaš par? Da čujem? Samo malo. Evo, ajmo, šta? Ajde.
Šta Sandra voli? Malo pre smo pričali o tome. Šta Sandra voli najviše? Ajde. Sandra voli onako opušteni neki stil, sako, farmerki ili neka trenerka onako begi i to. Ja sam napisala voli Batu Spasojevića, a ovako je po danu nekim teksićima i to. Evo ja Batu Spasića. Jel ona pogodila? Pozdrav za Batu Spasića. Bato, šalji mi stvari. Šta ne podnosi kod ljudi vaša druga polovina? Evo ovdje ću pišem ovdje. Šta ne podnosi? Znam šta ne voli kod mene, ali kod drugih. Pa dobro, la general, šta ne podnosi? Ajde. Jesi napisala? Jesi ti? Evo. Napiši svoje i tuđe. Evo ja, iza mene. Da vidi da možemo da uporedimo. Dobro, šta ne voli? Pa, laž. Stani. Ha? Ne voli neiskrenost i sebičnost. Da. Laž, laž. Dobro. Ne voli nezemčnost. Aleks, isto sam pisala laž. Da, nisam stigla napisati. Ali laž ne voli, da. Jedna i druga, da. Malo pre su pričala. Dobro. Dobro, to je to. Još jedno pitanje. Ajde. Kada će... Aj, dobro, mati, ne znam. To postavi Aleks. Ajde, pozdrav da vas sljedeći. Aj, čao, dobro smo. Ajmo, sljedeći! Dejan, Sandra, ajmo.